Moja dnešná postinka si to poznala to od koša. A bešivo sa rvajme. Milica Dabović za vás, Nežeš Kostolčić. Moja dnešná gostinka bude Milica Dabović. Dobre, dede. Dobar dan. Jako sam srećna što sam ovde danas sa tobom. Mislim li da ga si haos mesto? Kako lepo pitanje, zanimljivo. Pa ja bih rekla da nisam jako... Živim takav život. Mislim da sam osoba koja daje sve od sebe, to mogu da kažem. Da sam neko ko ostavlja srce na terenu, jedna majka koja ima pravo glasa, koja je osvojila sve što se može osvojiti u srpskoj reprezentaciji, ali haos majstor ne bih rekla da jesam. Te poznavamo od košarkada, no momentalno je aktuelno tvoje učestvo u Survivor. Da li vleze za zabavu ili od finansijska pričina? Pa, da, poznate me kao jednog igrača, jednog kapitena jedne srpske košarkaške reprezentacije, osobu koja je dovela svoju ekipu do olimpijske bronze i evropskog zlata. To što sam učestvovala u Survivoru, to je za mene bila želja već 11 godina, od kad je poslednji put bio emitovan Survivor. I ja sam bila jako srećna što sam imala to životno iskustvo. I to je nekako i vrhunac bio za moju knjigu koja će izaći do nove godine. I ja jedva čekam. Neke stvari se zaista dešavaju pravo vreme i s razlogom, tako i ovaj Survivor. Donao mi je dosta toga dobrog i mislim da me spustio malo na zemlju. Ne pobedi, no sobra iskustvo tamo. Na što drugo te nauči Survivor? Pa nauči te o... O mnogim stvarima. Zaista imala sam, ja nisam bila kao ostali zahvalna ni svojim roditeljima, nisam zahvalna jednostavno, u stvari, ne, nisam bila zahvalna, kako da drugačije to kažem. Ja sam već cenila svoje roditelje i cenila sam tu hranu kad nam daju, za razliku od ostalih. Ja sam tako odrasla, voleći svoje roditelje i jednostavno, pošto je moj otac napravio od mene Milicu Dabović i moju sestru Anu Dabović, koja je jedina u istoriji ženske srpskog košarkaškog sporta osvojila prsten u WNBA i bila je, eto da kažem, ponosno kao njena sestra 2015. Ja mislim da je to 2015. već je bilo davno. Proglašena kao najbolji igrač evropskog prvenstva gde smo mi uzeli zlatnu medalju. Ali Survivor te nauči da ceniš sitnice, da ceni more. Ja sam dete koje je odraslo na moru i nisam znala dovoljno dobro da ceni more. Ali tek kad smo ti 5 dana u šumi, a jedan dan ili tih par sati na obali, pored obali i okeana, onda shvatiš zapravo koliko voliš more, koliko su ti sitnice, ne kažu džabe da sitnice život znače. I tako sam ja i naučila da cenim neke druge stvari i drugačije ljude. Cijelo leto ga promoviraš zadnikom i kizjaviš da ga si gorda na nego. Kakva poraka im isprakeš na tvojoj Instagram sledbenici? Ja o tome pričam dosta puta, da uopšte nije moja promocija zadnice, nego je ono kako se ja osjećam. Ja stavim sliku kako se osjećam i znam i želim da kažem ženama i devojkama u 40. godinama da se ne stide svog tela. Ja sam, kao što sam rekla na početku, borac. Znači, pitam se zašto me ljudi osuđuju zbog slike u kupaćem kostimu. Koliko žena ostalih ima koji se slikaju u kupaćem kostimu i niko ne priča o njima. Zašto sam uvek trn u oku, zašto sam uvek u centru pažnje. Osoba sam koja mogu da se pohvalim stvarima tim da ne pijem, ne pušim, da ne izlazim, da me jednostavno ni droga, da ne mogu da popijem kafu za 40 godina, nisam nikada popila. Znači, to su stvari koje se ja ponosim. Sam ja u 10 sati u krevet sa svojim sinom, sa njim u bioskopu, da sam u šetnjama po igraonicama i to je život kakav ja vodim. I naravno da ću staviti takvu sliku zato što ne stavljam je sa, ne znam, nija flašom pića u moet, ne znam kako se zovu, ni šampanci, ni ne znam nija te stvari, jer me to ne zanima. Tako da želim da žene vide da možeš odlično da izgledaš u 40. godinama, da vodiš računa o sebi. Ja se zdravo hranim, ja treniram, ja vozim biciklo.
I danas su 11 sati ili 2 ujutru, nije mi teško da sedem kad imam vremena, kad se probudim pa kažem ja preskočila sam trening jer sam zaspala sa svojim sinom i sedem na biciklu 2 ujutru i odvozam svojih sat vremena. Se smetaš li sebe si za influencerka? Ne. Ne znam. Ne. Da li si se ušte vljubena? Da li sam zaljubljena? Da. Pa znaš kako, ja Vanju, ako je reč o Vanji, ja Vanju znam već prilično dugo i ne bih rekla da sam zaljubljena, ali rekla bih da ima muškarca koji je osvojio i moje srce i srce moga sina i da mi je to najvažnije, da imam taj mir koji mi je bio neophodan svih ovih godina za koji sam vapila i koji sam tražila. Te mačat li senkite od minatoto? Opet sam zaboravila šta to znači. Prošlost, da li te muči? Da li me muči prošlost. Ne muči me prošlost. Ne mogu da kažem da me muči. Idemo napred i gledamo šta će danas biti i šta je danas. Da li mi je bilo teško i da li me boli? Da, boli me. Imala sam pogrešne izbore u životu, verovala sam ljudima. Mnogo sam naivna, ja kažem, mnogo sam naivna i glupa. Glupa i naivna, to idu jedno uz drugo, ali ne čujem od bilo koga da sam loš čovek, što mi je danas najvažnije i mislim da su to velike vrednosti. Možda i nešto najdragocenije što ja čujem i što ja imam u sebi. Mnogo često si meta na kritiki od javnosti. Da li namerno je provociraš publika da su postovi? Pa ne, uopšte verovao ili ne, verovalo je, hvala, verovalo ili ne, uopšte namjerno ništa ne radim. Ni ne stavljam sliku, stavljam sliku uvek kako se osjećam. Razno raznih slika ima, radim i reklame, i moj sin je tu i moje slike su tu. Te slike su provokativne, nisu gole. Te slike su seksi i tako se i osjećam. Ja zračim, ja kažem za sebe, ja nisam lepa devojka, ja zračim i volim tu energiju i volim to sve oko mene, da je tako kako jeste, ali uopšte ne provociram ljude i ne znam zašto imaju tako mišljenje o meni. Jako mi je žao, ljudi ne znaju čoveka dok ga ne upoznaju. Tako je bilo i u Survivoru. Ljudi su imali potpuno pogrešnu sliku o svima, jako mi je žao što nismo bili prikazani u onome svetlu kako. Nismo zaista, nego su sve napravio jedan reality koji je bio 20% od onoga što je bilo. Često znaš da staviš na Instagram da ga prodavaš neka obleka što već je se iznosila. Da li to ga praviš od zabava ili to ti je jedan vid za rabotu? Pa da ti kažem iskreno, pre par godina da si me to pitao, reću ti da sam tako finansijski stala na noge, da sam se tako podigla, da su me žene spasile, da sam zaista prošla u životu onako kako nisam očekivala i nisam se nadala i sanjala. Prijavila sam i svog bivšeg partnera i Stefanovog oca policiji. Ono što ti kažem, možda je to negde i greška što nisam izlazila i nikad nisam probala te stvari zato što nemam to neko životno iskustvo i ne znam da procenim čoveka. Ja polazim od sebe i za mene su ljudi uvek dobri i nikada ne vidim ništa loše u njima. Tako sam i o svojim partnerima mislila sve najbolje, pa se ispostavilo da nisam mogla da nađem veće lažove, lopove, pogotovo kad sam i počela da trpim fizičko nasilje od mog bivšeg partnera i od Stefanovog oca psihičko, da jednostavno nisam videla spas, nego da odem u policiju i da kažem ljudi spašavajte me, ja više ne mogu. Tako da, žao mi je. Jednostavno, nastavila sam time da se bavim zato što sam počela lepo da zarađujem. Sada ne prodajem samo moje stvari, sad imam mojih stvari najmanje. Sada pomažem drugim ženama kojima je pomoć potrebna i to me jako raduje i jako sam srećna. Ti izjaviš da kad nemaš mozak, ali imaš zadnik za trojicu. Što predizvikuje toliko bes vo tebe? Ja uopšte nisam besna. Ako je u pitanju bes u meni, ja sam jedna srećna osoba i pored svega što mi se dešavalo u životu, uvek nabacim osmeh i kažem briga me.
Tako da nemam bez, ja uvek pričam iskreno i uvek pričam ono što mislim, a to je da ja zaista mozak nemam, da sam ja zbog toga možda i stradala toliko puta u životu i trpela svakakve. Što ćete čitati u knjizi koju ja svim srcem ja čekam da izađe. I, i toliko će biti to jedna iskrena ispovest i moj život od kad sam prohodala, od kad sam počela da igram košarku do dana današnjeg, pošto još nisam odustala od košarke. Otac želi da me vidi u košarkaškom klubu Herceg Novi gde sam i potpisala ugovor. Tako da, veruj mi da besa nema, da sam jedno staloženo i mirno stvorenje koje ima tu nenormalnu energiju u sebi. Skandalozno i maksimalno provokativno. Kako to mu ga objasnuvaš na tvoj sin? Pa, moj sin će da odraste i sve su prilike da moj sin neće odrastati ovdje. Tako da, sama po sebi govorim ti tu energiju koju imam, valjda privlače pogrešne ljude i valjda se sve uvijek nešto dešava oko mene. Nije da ja to želim, to je jednostavno tako. Tako se rodiš ili se ne rodiš, to ne naučiš u životu. I imaš jedno nevjerovatno iskustvo. Ja sam igrala u 15 zemalja i promenila 20 košarkaških klubova, a to je za svaku pohvalu. I više volim da se priča o tome nego da sam skandalozna i kako ću objasniti to svom sinu. Mislim da je najbitnije da ja od svog sina napravim dobrog čoveka, jer ja sam osoba koja treći, četvrti put trči sa kutijom za pomoć deci po Keju i Knez Mihajlovoj i svuda kuda me god zovu, ostavim svoga sina i trčim po 4-5 sati i napadam ljudi da daju pare, da se skupe pare za tu decu kojima je pomoć neophodna i potrebna. Uvek sam tu da priskočim u pomoć, da pomognem za sve što je bilo potrebno i potrebno u tom trenutku, tako da ću te stvari da mu objašnjavam. A ne zašto je njegova mama voli da pokazuje svoje telo i voli da se slika u kupaćem kostimu. Imaš svoj brend za ženska obleka. Da li planiraš da go razviješ ili to je jedan kratok Instagram projekt? Pa, verovao ili ne, to već traje 2 godine. To ja sve sama radim. Ja se svim silama borim da opstanem u ovom svetu koji nije ni malo lak. Tako da planiram da to širim, da to ide što je dalje moguće, ali sve u svoje vreme, to je sada tu, to je moje i sve u sreći, ja kažem kao u Survivoru, sve u sreću, sve u sreći. It's All About Happiness je brand koji sam ja napravila uz pomoć žena ostali koje su kupovale moje stvari. Ja sam tako štedala i rekla ja ću sad ovo da uložim u nešto što ja želim svih ovih godina i što je bio moj plan dokle mi nisu potrošili sve pare. Tako da, kad kažem potrošili te pare, svi će reći što si dopustila i dala. Pa, bilo je teško kad ti neko stavi pištolj na čelo i kaže da ideš u banku, da uzmeš te pare, da će ubiti tebe i porodicu tvog brata. Nemaš izbora. Ja sam tada bila na vrhuncu slave, osvajala sam evropsko prvenstvo i olimpijsku bronzu i onda nisam htjela da se uopšte, znaš, bilo me stid da to dođe do javnosti, ali kad onda shvatiš da želi stvarno da te ubije, nemaš izbora u životu nego da odiš u policiju i da napraviš haos. Planiraš li učest ovo neko novo reality? Ne. Uopšte ne planiram i ne razmišljam o tome. I za kraj, što te pravi srećna? Moj sin i ljudi oko mene, moje porodice, moji prijatelji, deca koja me obožavaju i ta njihova ljubav. Sve, ja imam Instagram prašanje. Da li si konfliktna ličnost? Jesam, žalim se. Pa ja bih rekla da nisam, ali kad mi stane što želim, mislim na terenu jesam, na terenu sve hoću da uradim, da pobedim utakmicu. U životu sam uvek za kompromise i dogovor i znam da se prilagođavam ljudima kao i partnerima, što je velika mana, to sam shvatila na kraju. Koga biraš partner, presudna li ti je njegova financijska stabilnost?
Pa na to pitanje sam već malo pre odgovorila da mi je bila finansijska stabilnost bitna, ne bi me partneri nikad doveli na prosečki štap, ako znaš šta je to. Nadam se da će gledalci shvatiti. Znači, sve su mi uzeli, nije postojalo ništa, pokušali, prodali su mi jedna kola, druga kola, pokušali su da mi prodaju stan. I sve te stvari, znači da nikad nisam gledala i dan danas ne gledam tu finansijsku stranu, niti me to interesuje. Čovjek sam koji je celi život zarađivao sa svoje dve noge i svoje dve ruke. I tako i dan danas radim. Vi zarabotuvala li preko svoje hotel? Nikada. A da li ukrade Vanja na slađa Deli Bašić? Joj, nikada nisam, evo, priznajem. Ja bi se zahvalila svima od srca koji su postavili pitanja. Nikada nisam imala ovako lepa i zanimljiva pitanja. Predobra su, baš su divni ljudi i zanimljiva. Mislim, ako je pitanje da li sam ukrala Vanju od slađe, ne. Ne. To je bilo davno, pre 10 godina i više, 12-13, kada su se Vanja i slađe zabavljali. To je bila ljubav isto, kao to Vanja kaže, ja mu verujem, ali on je ukrao mene, moram to da priznam. Nisam ja bila u pitanju, ja sam neka pa ajde da pokušamo, zašto da ne. Sega imam jedna rubrika ili treba da odbereš pomegu dve ravode. Dobro. Ljubeznost ili arogantnost? Pa zavisi u kom trenutku i sa kojim ljudima. Pre bi ti rekla ljubaznost, pošto sam ja jako ljubazna osoba i prijatna. Avantura ili miran život? Avantura do 30. I od 30. volim miran život. Ali nemaš. Tako je. Želim da. Stres ili čista savest? Čista savest i to mi je najvažnije u životu, da mogu da se probudim i da zaspim kao beba i kad se probudim mogu sebe da pogledam u ogledalo i da kažem bravo, carici, idemo dalje. Poroci ili zdrav život? Zdrav život. I za kraj, što im poračaš na tvoje fanove u Makedoniji? Da sam jako srećna, da im hvala puno na neizmjernoj podršci koju sam imala kad sam izašla iz Survivora i toliko poruka, pisama, toliko ljubavi. Obećala sam da ćemo se družiti u Makedoniji. Jedva čekam da knjiga izađe, da mogu da dođem kod vas, da mogu da vam to saopštim. Svašta ćete i lepog i ružnog pročitati. Nemojte me kritikovati toliko, nisam ja tako zla, nemam ja rogove. Tu sam u svakom trenutku. Budite srećni, nađite svoj put, verujte u svoje želje, jer treba da shvatite da se želje ostvaruju, da je bitno samo rad i bitno je ono što zacrtaš od malih nogu. Ako želiš da uspeš, uspećeš. Bilo šta da treniraš i bilo šta da radiš, bilo čime da se baviš. Voli vas vaša Milica Davolića.